Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Poglavlje uživo iz studija RTK2 u Prištini. Moje ime je Marko Zakić, a tema večerašnje emisije je uloga mladih u procesu pomirenja između Srba i Albanaca, između Kosova i Srbije. Tim povodom želeo bih da poželim dobrodošlicu gospodinu Aleksandru Bugarinu, novinaru, kolegi. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Koleginici Mili Dragnić, koja je takođe novinarka, dobroveče i vama. Dobroveče. I kolegi Filipu Đorđeviću, takođe novinaru, dobroveče i dobrodošli. Hvala vam na pozivu, dobroveče. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Evo da krenemo, da uđemo u priču u okviru Deutsche Welle projekta Generacije 99. Danas je u Prištini održan panel na temu pomirenja i uloge mladih iz Srbije i sa Kosova u ovom procesu. Gospodine Bugarin, ako biste mogli da mi gledalcima kažete o čemu je reč, kakvu ulogu Deutsche Welle ima u ovom projektu, ko su učesnici i kakve su sve aktivnosti kojima se bavite. Jasno, pa hajde ovo je da odemo zapravo na same početke. Te neke sada već davne 2019. godine se taj ovaj projekat, ajde da kažemo, zahuktao. U pitanju je bilo spajanje mladih sa Kosova i Srbije koji su deo generacije 99, odnosno generacije koja je preživjela bombardovanje i silne nedeće koje su nas zadesile zapravo u tom periodu. I mi smo onda obilazili mesta koja su bila od ključnog značaja u tom procesu. Išli smo u Prištinu, jedna ekipa išla u Kumanovo i slično. I 5 godina kasnije, na 25. godišnicu potpisivanja Kumanovskog sporazuma, ove godine u, ako se ne varam, krajem maja, znači bili smo, 9. juna je potpisan Kumanovski sporazum, mi smo krajem maja bili tu, održali smo prvu u nizu naših sesija na temu pomirenja. Ona je isto bila sjajna, rezultati su bili genijalni, od tada smo već krenuli da napravili smo jedan mali editorski tim mladih sa Kosova i Srbije koji sad zajedno kreiraju, zajedničkim snagama kreiraju neke sadržaje, tu sad već imamo i neki niz videa koji mladi zajedno kreiraju i ovo je, ajde da kažemo, kruna ove godine, zapravo je ovaj naš mali događaj u Prištini gde smo imali priliku opet da ugostimo mlade sa Kosova i sa Srbije, pričali smo o nekom procesu pomirenja, šta treba svi zajedno nekim zajedničkim snagama da uradimo kako bi se situacija poboljšala i jel te na sve to možemo da se pohvalimo da nam se na današnjem događaju pridružio i generalni direktor Deutsche Welle, gospodin Peter Lindbergh. Gospodice Dragnić, kakve su te sesije? O čemu razgovarate sa vršnjacima iz Prištine? Sada, konkretno ovaj put, danas smo imali jednodnevnu radionicu gde smo zajedno sa kolegama sa Kosova, sa Albancima, pravili video sadržaj za društvene mreže, tako da sve teme su bile usko povezane za Prištinu i onda smo u timovima gde smo mi zajedno sa kolegama sa Kosova pravili video sadržaj vezan o Prištini. Tako da tako je prošao prvi deo i kasnije smo imali diskusije gde su nam dali više tema da pričamo o ulozi novinara kada su u pitanju manjine, ulozi medija kada izveštavamo manjinama i kako mediji mogu da se poboljšaju. Tako da što se tiče ovog projekta, danas smo to radili i to su bile jedine aktivnosti za sad. Gospodine Đorić, koliko ste vi deo ovog projekta i kako su vaše dosadašnje iskustva? Moje dosadašnje iskustva su tako da na ovaj način uspevamo da se povezujemo bolje sa kolegama iz Prištine, da podelimo naše međusobne iskustva, shvatanja, gledanja, različitih stvari koje nas sve dotiču na ovaj ili onaj način. Moja neka uloga u ovome je bila jeste u tome što sam ja učestvovao u upravljanju različitih video sadržaja, učestvovao sam u diskusijama gde smo razgovarali, konkretno danas smo razgovarali o uticaju, na primjer, edukacije, o tome kako mogu da se poprave odnos između Srbije i Kosova i o različitim stvarima smo diskutovali. Kolega Bugarin, kakva je uloga mladih u procesu pomirenja? Koliko ima tu zajedničkih tema? Koliko se vi u stvari razumete sa vašim kolegama iz Prištine? Postoji li jezička barijera, na kom jeziku se sporazumevate? Pa znate kako, ja smatram da vi sad uzmete mlade iz Srbije i nađete mlade iz Konga i da ih stavite na jedno isto mesto, oni bi našli zajednički jezik. Ja mislim da mladi svakako znaju da nađu zajednički jezik. Ovo je dosta lakše zato što smo mi opet deo i
mi smo zemlje tog nekog postkomunističkog bloka, bili smo deo bivše Jugoslavije, sad smo deo tog zapadnog Balkana. Mladi imaju poprilično slične, ako ne u većini situacija, iste probleme. I onda nekako smo mi stalno pričali da ajde da se nađemo oko tih zajedničkih problema i da o njima glasno govorimo. Jer meni u Novom Sadu je problem da platim stan. Nekome u Prištini je problem da plati stan. Nekome je u Prizrenu, u Novom Sadu i slično. Mislim, to je samo jedna od mora tema. Tako da to je poprilično lako zapravo bilo. Znači, evo, ovo nam je druga sesija u nizu, nije bilo nikakvih problema, lako se dolazilo do nekih potencijalnih rješenja i tu dolazi do onog momenta o kojem ćemo, verujem, kasnije pričati koliko se zapravo mladi pitaju uopšte. Jer verujem da se mladi malo više pitaju u svim ovim društvima Zapadnog Balkana, mislim da bi situacija bila znatno bolja. Gospodine Dragnić, šta vama kažu prijatelji, rodbina, porodica kada se vratite u Novi Sad? Kakva iskustva odnosite iz Prištine? Pa, mislim da smo mi ovde privilegovani što uopšte imamo priliku da odemo na Kosovo i da vidimo kakva je situacija, da upoznajemo te ljude koji žive ovde i da shvatimo da uopšte nije tako kako mediji kreiraju sliku. Što se tiče porodice, naravno, oni su dosta zastrašeni, imaju neku svoju viziju o tome i pogotovo jer čitav život smo u Vojvodini i onda ne znamo tačno kakva je situacija. Isto tako sa prijateljima koji se ne bave nužno novinarstvom. Nemaju toliko prilika i zaista ne vidim ikakve projekte da se guraju ili bilo kakve situacije da oni mogu da dođu osim putovanja ako sami žele da posete Kosovo ili Albaniju da vide kakav je život tu, ali to se retko dešava. Nadam se da se sada to možda poboljšava sa raznim festivalima. Ali da, zavisi možda od samog posla. Priroda posla je mene dovela ovde. Ali za ljude koji se bave drugim stvarima, mislim da van medija oni zaista nekako nemaju realni pogled na takve stvari. Kolega Đorđeviću, šta je za vas bilo krucijalno, ako tako mogu da kažem, koje je to predrasuda možda, ono što ste nešto čuli, pa kada ste došli ovde, to potpuno izgleda drugačije. Mislim, postale su različite predrasude, generalno vezane i za ljude koji žive ovde i takođe i za sam grad Prištinu. Ja sam lično na osnovu tih predrasuda bio prijatno iznenađen, što se tiče, mislim, za sada nisam imao nikakvih problema, niti očekujem da bude bilo kakvih problema do kraja moje posete, a i grad je definitivno lepši nego što su mi ga opisivali različiti ljudi koji takođe nisu bili ovde i koji su na osnovu svojih stereotipa i predrasuda zasnivali svoje mišljenje. Takođe, neka kritična stvar koju sam ja razumeo iz razgovora sa drugim kolegama sa Kosova jeste u tome da mi na kraju dana svi delimo identične probleme. Da smo mi na kraju dana svi ipak ljudi od krvi i mese i da svakako na neki način, bez obzira na te neke barijere i granice i što god da nas već deli, opet sve se to svodi na jedne te iste stvari. Ono što mi je bilo interesantno da čujem danas na panelu jeste da ste rekli u jednom trenutku da je prošlost važna i budućnost još važnija. Koliko je važna budućnost i koliko vi sebe vidite kao neko ko kreira tu budućnost zajedno sa vašim kolegama i vršnjacima iz Prištine? Pa ja smatram da smo mi neminovno, ne donosioci promjena, ali definitivno da neminovno poprilično utičemo na te promjene. Jer ako ćemo mi našim pričama da prikažemo da su te barijere koje postoje, da ih nekako razbijamo i slično, onda ćemo definitivno da nekako promenimo i samu situaciju. Ne nužno u potpunosti, ali ja smatram da sa jednim našim sadržajem, s jednim našim zajedničkim rezultatom, da dovoljno da poljuljamo jedno tvrdo, malo konzervativnije mišljenje jedne mlade osobe, mislim da smo mi mnogo promenili. Tako da mislim da mi definitivno na neki način jesmo donosioci nekih promena, a definitivno da našim radom možemo da, ne bih baš iskoristio izraz, izvršimo pritisak, ali budemo vidljiviji onima koji promene treba da čine. Da, a kada kažem to, uglavnom mislimo na političare. Tako je. Znači, mislimo koliko je teško, ili ako mogu tako da kažem, izazovno ostati van te dnevne politike, ostaviti to po strani i baviti se kojim tačno temama koje mogu dovesti do pomirenja. Pa sada to mogu da budu razne teme, ali ovo opet što su i njih dvojica rekli, na kraju dana imamo iste probleme.
Tako da zaista, ako je prošlo 25 godina, nekako sada možemo da svi stanemo u prostoru kao da, mi imamo slične probleme, Zapadni Balkan opet, imamo ekonomske probleme, svi imamo poteškoće sa financijama, ne verujem da je i novinarima ovde mnogo bolje nego u Srbiji i takođe za bilo kakav posao, uglavnom imamo odliv mozgova svuda. Tako da zaista može da bude neki fokus, da je neke krupnije probleme koji jesu dosta bitniji i nekako tako da potenciramo neku saradnju. Da. Kolega Đorđeviću, isto pitanje, da li je izazovno, da li je teško, evo, uzmimo medije, na primjer, Šarenoliki su u Srbiji, ima od žute štampe pa sve do ne znam, nekredibilnih televizija, koliko je za prosječnog čoveka važno da dođe i da se uveri na licu mesta o kako situaciji radi ovde u Prištini? Ja verujem da je zapravo izuzetno teško i da mora dosta da se poradi na tome kako uopšte izgleda taj neki medijski prostor u kome mi trenutno u Srbiji barem živimo. Stvari u tome da u ovoj nekoj sadašnjoj situaciji na kojoj se nalaze odnosi Kosova i Srbije, političari čine još veću na neki način, da kažemo, štetu i mi smo tu da, iako je važno šta se sve dešava i važno uzeti politički kontekst u obzir, mi smo ti na kojima je da pokažemo da može to da izgleda malo drugačije, da smo mi ti koji smo opet na kraju dana ljudi, novinari i tako dalje. Na neki način verujem da u ovoj sadašnjoj situaciji građani sve imaju manje i manje poverenja u, na neki način, u mogućnost postojanja nekog dugotrajnijeg odnosa koji je zasnovan na dobrim vrednostima, nažalost. Da. Publicista Veton Suroji, koji je odavde iz Prištine, je dao možda najveću pohvalu ovom projektu, ne znam da ste pročitali, rekao je da je Deutsche Welle preuzeo ono što je zapravo zadatak političara, stvaranje atmosfere pomirenja među mladima. Jeste preuzeli ulogu, ne ulogu, nego dužnost političara? Pa mislim da nekako, ako se već tako stvari nametnulo, onda mi definitivno na neki način moramo da preuzmemo ulogu političara, jer tu gde političari zastajkuju, mi bismo trebali da guramo napred. Znači, jednostavno, koliko god nas neka javna politika, kako imamo i u Srbiji i na Kosovu, vuče malo nazad, tu su mediji zapravo da budu svetlo u tom beskrajnom tunelu. Tako da, definitivno da mladi novinari koji vide svet nekako drugačije, mnogo slobodniji, mnogo perspektivniji, na neki način upiru prstom upravo političarima i predstavljaju situaciju totalno drugačijom, nego ne kakva jeste, nego kakvu javni narativ žele da bude. Tako da, kada pogledamo tu kompletnu situaciju, da, na neki način, ne bismo baš da preuzmemo ulogu političara, jer mi u novinarstvu bismo nužno trebali da budemo objektivni, ali definitivno da upiremo u prstom dovoljno da to njima smeta. E sad, konkretne, verujem da na sesijama, na radionicama koje imate, raspravljate, pronalazite rešenja za konkretne probleme i dajete preporuke, a jedna od tih je i uloga obrazovanja u procesu pomirenja, učenje jezika jednih drugih. Evo, ja ću sa vama podeliti jednu informaciju od skora. U Prištini, na univerzitetu, postoji katedra za balkanistiku gde se uče jezici slovenskih naroda. Ako biste sada mogli da mi kažete kolika je uloga obrazovanja u procesu pomirenja važna i koliko, da li mi dovoljno pažnje pridajemo jezicima svojih komšija? Pa, lično smatram da je veoma važno. Kao neko ko je rođen 2000. godine, na primjer, mi u školi uopšte nismo pričali o ratu, o 90-ima, zašto je ova situacija tako kakva jeste. I nekako mislim da je to onda dosta podložno za propagandu i da moja generacija isto nekako i dalje upija svu tu propagandu, ima neku iskrivljenu sliku, jel te, date situacije i onda samim tim odnos prema ljudi, tu se stvara i mržnja i ekstremni nacionalizam. Tako da, obrazovanje bi trebalo, jel te, sve to da poništi. I naravno uvek ima lepih priča i uvek ima nekako to može sa šire strane da se pogleda, a ne samo jednostrano. Tako da, obrazovanje je veoma bitno, a iskreno u mom iskustvu lično o ovim temama sam tek saznala kad sam došla na univerzitet. Tako da to je nešto što se, pogotovo ako je osoba iz manje sredine, mislim da ima dosta manje šanse da uopšte se upozna sa ovakvim temama. Kolega Đorđeviću, isto pitanje, uloga obrazovanja, njena važnost?
Ja lično verujem da obrazovanje u svakoj sferi života na neki način nas oslobađa i tera nas da kritički promišljamo o stvarima i na neki način vidim da obrazovanje koje može da dosta... Visoko obrazovanje generalno ljudima daje neku mogućnost, odnosno daje im uopšte tera ih da na neki način kritički razmišljaju i da sami pronađu relevantne informacije, a neka vrsta formalnog obrazovanja o ovim temama o 90-ima, ja sam isto... U Srbiji, dok sam se školovao, tema 90-ih je bila manje više preskočena samo. Na neki način da se dođe do nekog konsenzusa između svih strana i da se pokuša napraviti barem neki objektivni uvod u istoriju 90-ih, da barem imamo neku najosnovniju sliku o tome šta se ovdje dešavalo u tom nekom vremenu. Biće veoma izazovno. Uloga obrazovanja jeste veoma važna, ali je možda i najteža istorija također, jer su, evo uzmimo za primjer udžbenike koji na neki istorijski događaj različito gledaju u Srbiji i na Kosovu. Verujete li da će, kao i za sve drugo, biti postignut neki kompromis oko tih, bar tih najvažnijih istorijskih događaja? Pa ja istinski verujem da da. Ako moram da budem iskren, ne verujem da će to biti jako uskoro ili da smo mi blizu toga, jer mislim da trenutnim političkim elitama kroz upravo izbjegavanje edukacije toga, kada vi ne pričate o tom ili to pričate na neki način, pričate tu svoju istoriju tako kakva ona nije bila ili nije u potpunosti bila, vi zapravo utičete na tu polarizaciju društva, odnosno razdvojenost društva, postičete sukobe, interne sukobe, stvarate jednu stranu koja veruje u jednu istinu, drugu stranu koja veruje u drugu istinu i onda imate mnogo veći prostor da manipulišete informacijama. A kada... A samo da prekine na trenutak da ne ostane nedorečena, istina je samo jedan, u stvari ne može biti kompromis oko istorije. Znači, oko istorijskih činjenica, istorija je jedna, znači, tu ne bi trebalo da bude. Mislim na kompromis u smislu kako će nešto biti interpretirano, a istorija je jedna. Tako je, tako je. Mislim, ja se nadam da ćemo mi na celom Zapadnom Balkanu u jednom momentu, mislim, ja smatram da udžbenik treba da bude isti u Banja Luci, u Sarajevu, u Skoplju, u Prištini, u Beogradu. Mislim da treba da postignemo jednu univerzalnu istoriju, upravo to što, kao što ste rekli, istorija je jedna, istina je jedna, a kada koketiramo sa istinama, onda dobijamo političke manipulacije, dobijamo ovo gde danas živimo i u Prištini, i u Beogradu, i Skoplju i bilo gde drugo. E sad dajmo malo iz naše branše, uloga medija, veoma je važno način na koji pišemo, teme koje obrađujemo, imali dovoljno, da li su dovoljno zastupljene teme koje se tiču pomirenja. Teme koje pokrivaju jedan aspekt suživota, uzeći to na primjer dobrih primjera, komšijskih, dobrih komšijskih odnosa, koliko nam takve teme fale u programu. Pa da, mislim da uglavnom kada se priča o odnosima sa Kosovo, uglavnom je nešto negativno i uvek je neka negativna slika se stvara. Eto, ja lično smatram da zaista fale i pogotovo jer kroz medije i ljudi koji nikad nisu posetili Kosovo tako saznaju više kako ljudi žive ovde. Tako da, da, nekako novinari bi trebali više da sarađuju sa kolegama ovde. Mislim da nekako da ne ostanemo u svom mehuru i da samo nekako pišemo o stvarima koje su nam bitne iz naše okoline, nego nekako da se proširimo na čitav Zapadni Balkan. Mislim da je to i tekako bitno i onda se tu i potencira i kultura i može više stvari da se izveštava ne samo kada se desi neki loš događaj ili kada je neka godišnjica i sl. Kolega Đorđević? Mislite da ima dovoljno tih tema ili uvek ima mesta za više? Ja nekako verujem da su mediji katalizator nekih društvenih promjena generalno i način na koji mediji u Srbiji konkretno izveštavaju o Kosovu. I dalje je dominantan taj narativ gde je Kosovo prikazano kao neki arbitrarni zamišljeni neprijatelj i dalje postoji ta neka mržnja. Mržnja na kraju dana, nažalost, prodaje. Verujem da mediji su ipak na kraju dana opet i kritičari, odnosno oni trebaju da upere prstom tamo gde nešto ne valja, gde nešto nije u redu i takođe mislim na neki način da ako bi se stavio veći fokus na neke ljudske priče, na neke priče običnog čoveka, na primer nedavno izašla priča o seksualnom zlostavljanju žene na severu Kosova, koja je jedna strašna i tragična priča, kada bi se na neki način na takve priče stavio fokus, moglo bi da se dođe do nekog približavanja ljudskih iskustva između Srbije i Kosova. Pa kad smo pomenuli sever Kosova, da li ste imali priliku da odete do Mitrovice, do severne Mitrovice, ili ste bili samo u Prištini?
2019. sada već davne, bog me, smo bili i u Mitrovici, zapravo u obe Mitrovice. I ona čuvena slika na mostu. Tako je, čuvena slika na mostu, pisali smo i neke tekstove, tad sam zapravo napisao i prvi tekst za Deutsche Welle, koji se zove Na Ibro Ćuprijar, i meni je bilo fascinantno da vi imate jedan most koji je, eto tako, koji bi trebao da bude most koji spaja dva naroda, ne jedan narod koji je, ne dva naroda koji su totalno odvojena, kao dva sveta. I mi smo tada radili neku anketu kao mladi novinari i pitali smo, zanimalo nas je samo koliko često prelazite most. I onda smo tako od svih tih ljudi dobili odgovore, pa kao nikad, zašto bi, nemam potrebu i slično. Mislim, to je bilo potpunosti nezamislivo. Mislim, meni mladom tada bi, ja sam bio u totalnom šoku. Nekako mi kad slušamo o tom severu Kosova, mi slušamo isključivo te neke političke manipulacije koje samo nekako potpiruju, ne nužno mržnju, ali potpiruju taj identitet žrtve, kako se kod nas najčešće stereotipno kreira. Koleginice Draginić, kako su vaše iskustva? Jeste bili na severu? Ne, nažalost ne. Jedino sam bila od Srpske opštine u Gračanici i sad u avgustu sam prvi put zapravo posetila Kosovo i tu sam posetila te Prizren, Prištinu na kratko i Gračanicu. Tako da ovo mi je drugi put faktički na Kosovo. Tako da volio bih naravno da posetim i Mitrovicu i što više mesta, ali da, tako da nemam sada... Ali vi možete sa licu mesta, pošto živite u Novom Sadu, kao i kolega Bugarin, Vojvodina uopšte je, ako tako mogu da kažem, predvodnik u poštovanju prava manjina. Šta bi na Kosovu za nevećinske zajednice moglo da se primeni kao dobar primjer iz Vojvodine? Pa kao dobar primjer iz Vojvodine? Pa dosta, eto je, na primjer, ja sam baš rođena u opštini Vrbas, tu ima dosta LT manjina i to su i Rusini i takođe Nemci, tu žive i Ukrajinci i Mađari, nekako samo suživot generalno zajedno bez ikakve, zaista bez ikakve predrasuda. Mislim, ja sam zaista odrasla u odeljenju gde je bilo i Hrvata i Mađara i Rusina i kao nekako smo svi odrasli zajedno i nikada nije bilo da se sad upri prst i kaže aha, ti si to i to. Zaista samo ta neka tolerancija koja se potpuno podrazumeva i koja je tu kao svakodnevnica, kao zajedno svi živimo u našim kulturama, idemo jednim drugima na Božiće, da li je Kirbaj ili Vašar. Zaista samo taj suživot bez tih nekih tenzija i predrasuda i mržnje je dosta lakši i lepši. I to, na primjer, volim isto kod sredine gde sam odrasla i u Novom Sadu isto gde sada živim. Da. E sad, saradnje u oblasti kulture, ono što je interesantno da postoji Mirdita Dobar dan u Prištini i u Beogradu sa određenim poteškoćama, ali eto, Exit festival je veoma popularan. Ovde imamo u Prištini Sunny Hill, mislim da je i on veoma popularan. Pa evo, kolega Đorđeviću, pitanje koliko su bar za mlade ljude važni kulturni događaji za razmenu iskustava i da posetite, da oni posete Beograd ili Novi Sad ili da vi dođete u Prištinu. Mislim, kultura je generalno kroz istoriju umetnosti, kroz istoriju nešto što spaja ljude na kraju dana. I ako ljudi mogu da se bez obzira na nacionalnu pripadnost, po rod, šta god već, da se nađu na jednom mestu i da uživaju jednu istu stvari bez ikakvih granica, bez ikakvih, ne znam, nija razmišljenja o tome sa kim sam ja, šta ja radim i tako dalje, mislim da je to jedna izuzetno važna stvar i verujem na neki način da je ovde potreban na više načina da se stekne, na više način da radimo kako bismo na neki način vratili mir, odnosno kako bi na neki način uspeli da zajedništvo napravimo između Kosova i Srbije. Ima li dovoljno tih dešavanja ili aktivnosti ili tih festivala ili književnih, filmskih događaja ili predstava? Pa znate kako je, nekako moje iskustvo saradnje mladih u oblasti kulture jeste da su oni usko vezani za neke projektne aktivnosti. Da, to nije nešto konstantno, stalno. Tako je. I čak i zavisi od finansiranja. Tako je, upravo tako. I nekako, mislim, i Mrdita i slične aktivnosti su naravno sjajne, ali su nekako deo nekih projekata. Ja se nadam da ćemo mi doći do tog momenta društvenog razvoja da će mladi samo inicijativno da se spakuju i odu negde.
spomenuli ste Sunny Hill pre par godina, su bili neki od genijalnih izvođača koje sam ja hteo da slušam. Ja nisam mogao da se spakujem, zato što u tom momentu nisam mogao da pređem prelaz zbog tenzija, primjera radi. Ja kad sam pitao mlade, ali vi znate za Exit, ovde kad sam pitao mlade, oni su kao, mi to nikad nismo čuli. Mislim, jako je teško da ne čuješ za Exit, mislim, šta god mi Novosađani mislili o našem festivalu, koliko god kritički gledali, ipak je top 5, top 10 u Evropi, tako da, nekako to mene boli, to mene stvarno boli, ja se nadam da ćemo mi doći do tog razvoja, da ćemo jedni drugima ići u posetu bez nekih projektnih aktivnosti. Pa evo, eto, ako neko, uzit ću Exit, banalan primjer, ali stvarno ako neko iz Argentine i Brazila može da dođe u Novi Sad na Exit, a ova iz Prizrena i Prištine ne bi mogao. Mislim, mi ne bi možda i, verujem da bi hteo, ali eto, ima možda i predrasude, možda se plaši, ali eto, mogu bi da kažete da u stvari to nema razloga za to. Naravno, svi su dobrodošli. Apsolutno, tokom Exita toliko je stranaca i toliko je živ grad i što se tiče takvih, mislim, ja kad sam prvi put dolazila ovde, plašila sam se kao da li će biti nešto i zaista ništa se ne dešava. Možete slobodno pričati svojim jezikom, niko vas neće dirati, pogotovo ne da u Novom Sadu i za vreme Exita. Dobro. Pored kulture i sportska dešavanja su važna, kolega Đorđević, je bilo, ima li tih tema? Ja nisam, evo, pravda vam kažem, ne znam baš puno primjera. Uglavnom, to ima neku pogrešnu konotaciju kada neki Srbin zaigra za kosovski klub i to tako nešto, ali zašto Albanac ja ne bi zaigrao za neki beogradski klub? Mislim da je to jedan poseban problem do duše, zato što je to na neki način i videli smo da su stadioni tokom godina na neki način bili uporište nacionalizma i također na stadionima se također vidi, to nije samo u Srbiji do duše i to je mnogo šire od ovog, od Srbije i od Zapadnog Balkana i tako dalje, ali na neki način i tu negde počinje pomirenje između Kosova i Srbije. Tu takođe, ako bi se mogli organizovati neki sportski događaj, zato što opet na kraju dana i sport je taj koji spaja, kako ste ranije rekli, Brazilca i Engleza, Argentinca i Japanca i tako dalje. Zašto ne bi moglo Albanca i Srbina, Srbina i Hrvata i tako dalje i tako dalje. Da. Evo, bližimo se kraju emisije. Za kraj bi vas pitao kakve ćete utiske, mada ste delimično odgovorili na ovo, ali evo, ako možete u jednom pitanju, kakve ćete vi utiske poneti iz Prištine, a šta i vaše kolege novinari sa Kosova i Vršnjaci kažu kada dođu u Srbiju vama, na primer, ili u Beograd? Pa mislim, nekako, opet ja bih, verujem da i tako kod kolega, mi se krećemo, što kažu, mladim babalu nekom, ljudi koji slično misle kao mi, pa nas nužno ne osuđuju, čak i ljudi koji su malo drugačijeg mišljenja nego mi nas nužno ne osuđuju, jer opet nekako, mislim da ta stigma treba da se razbije. Ti dok ne odeš, ne vidiš nešto, dok ne popričaš ti ljudima koji žive tamo, ti ne znaš ništa, ok, ne moraš baš sve u životu da probaš, ali stvarno ovo je neko iskustvo koje mislim da svako može da prenese, proživi. Slično, ono što je koleginica Mila rekla pre nekih desetak minuta, ono što mi je krivo jeste što mladi u drugim industrijama, kao što je, na primjer, IT, koji je velika industrija na Zapadnom Balkanu i mladi, ne znam, medicini i drugim oblastima, nemaju priliku da toliko sarađuju kao mi u medijima. Ja se nadam da će biti više takvih projekata i sa Kosovom i sa drugim zemljama, čisto da se malo razbije taj mit o tom nekom, kao, ej, ako odeš u Beograd s Kosova, napašćete i obrnuto. Mislim, dok ne odeš, ne proživiš, i ako ti se desi nešto, to je potencijalno izolovan slučaj. Tako da, dok ne vidiš svojim očima, ne proživiš nešto, mislim da ne moraš da znaš. Vaši utisci koje ćete poneti u Novi Sad? Pa i ovaj put su dosta pozitivni, drago mi. Prošli put kad sam bila, samo sam na 2-3 sata uspela da vidim Prištinu. Sada mi je dosta drago, tokom dana smo dosta snimali, pa smo šetali i kroz širi centar. Tako da, dosta pozitivno. Ljudi su ovde dosta fini, svako koliko sam upoznala, baš je stvoren lep odnos. Tako da, da, kao i da, sad i prošli put doći su dosta dobrih priča. Da, a što se tiče reakcija kao mojih vršnjaka, isto, mislim, svi oni slično razmišljaju, ali to su svi moji drugari kao kojima ću ovo pričati, ali možda kao porodica koja je imala neke predrasude, nisu toliko znali,
na primjer, nakon moje prve posete, dosta su promenili svoje mišljenje i svoj stav, nekako su, mislim, dosta omekšali što se tiče takvih nekih pogleda. Kolega Đorđević? Došao sam ovde da na neki način razbijem stereotip i svojim bližnjima, pa i tako i pomalo i sebi, iskreno, koji mi je urođen bio. U svakom slučaju, na neki način, verujem da je važno da dođu ljudi da se uvere, ako imaju mogućnost, da se uvere da dođu ovde na bar dan, dva, da vide šta je to, oko čega je ta velika priča, pa tek onda da na neki način razvije mišljenje o tome. Hoće li ovo uticati na tvoj profesionalni rad, na primjer? Pa, naravno da hoće. Na neki način dobit ću... Mislim da ću možda čak i objektivnije uspeti da izveštavam upravo... Drugačiju perspektivu. Da, da objasnim još jednu perspektivu na pomoću koje mogu da izveštavam o dešavanjima na Kosovu. Meni ostaje da vam se mnogo zahvalim što ste bili moji gosti, stvarno mi je bilo prijatno sa vama. Nadam se da vam je bilo prijatno ovde u Prištini, kao i u centru grada i kod nas u studiju RTK 2. Hvala vama i stvarno bilo nam je sjajno ovde i nadam se da ćemo ponovo se družiti. Nadam se. Hvala vam još jednom. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, pratili ste Poglavlje. Vidimo se opet naredne srede od 20 časova na kanalu RTK 2. Prijatno večer.